Pa ja moram da pohvalim, izuzetno mi je drago, u odnosu na jučerašnji dan i današnji dan je protekao zaista bez ikakvih problema, toliko je to sve bilo na nivou i na zavidnom nivou odgovornosti i organizacije. Tako da sam i zaista sam pohvalila organizaciju, škola, direktora, kompletnog osoblja i vaše pirotske policije, znači policijske uprave Pirot.